Zenih Usmani, tekma proti Zavrču, na koncu izid 1-1, lahko bi rekli, vsake ekipi je pripadal en polčas. Pa da, možemo reći da je svakoj ekipi pripalo jedno poluvrijeme. Oni su ušli bolje prvo poluvrijeme, mi se nismo još opustili bili, držali su igru u svojim nogama i zabili su taj vodeći pogodak, ali mi smo pokazali karakter i drugo poluvrijeme smo krenuli više igrati i stalno smo bili ispred njihovog gola. I čak smo trebali pobijediti pred kraj, ali šta je tu? Na koncu se je pokazala dobra fizična pripravljenost, ampak žoga nekako ni hotela mrežo. Pa da, fizički mi smo dobro pripravljeni, to se vidi i po tome da smo ih cijelo drugo poluvrijeme stiskali, bili smo ispred njihovog gola, ali eto žoga, nastavlja se ta neefikasnost, ali dobro je što stvaramo šanse i doće, nadam se, taj efikasnost i doće i više bodova. Po dolgem času ste že spet zaigrali vseh 90 minut, kako se je bilo vrniti na igrišče? Pa evo, jako mi je drago što sam se vrnio na igrišće. Odlično sam izdržao jer mi je ovo bila prva utakmica nakon malo duže vremena i zadovoljan sam, iako mislim da može još i bolje i ja i ekipa i mislim da će to biti puno bolje u nastavku. Najlepša hvala, srečno. Hvala vama također.